crni petak u doba korone uspeo, kažu. Uprkos činjenici da imamo skoro 8.000 zaraženih, mnoge to nije sprečilo da danas kupuju po sniženim cenama i kako je crni petak izgleda u Beogradu, e to je proveravala danas naša ekipa. Crni petak u Srbiji ne mari za crne korona brojke. Tržni centri bili su od jutra puni, a za ulaz u pojedine prodavnice čekalo se u redovima. Epidemiološke mere su se poštovale, a brojna sniženja izgleda su snizila i strah od korone. Kada je šoping u pitanju, nema korone. Ja sam bila jutros ovde prva u 9 ujutru, tako da sad sa mamom. Došla mama s novčanikom da kupimo nešto. Nadamo se da ćemo naći. I ovde radite? No. Je li inače gužva ovako svakog dana? Nije. Nije. U skori vreme nije bilo. Sada je najveće. Kad je krenula gužva ovde danas? U 8:30 već. Ispred Zare, najviše. Dobar dan, izvinite li. Vi čekate red u Zari? Da. Još, nemojte, ubiće me moj ako vide da sam... Što? Ne daju da skitam. A što ste vi rešili da skitate? Pa moram da iskoristim 20%. Jako velika gužva, jedna sam našla parking, u Zari se čeka red, odustala sam, neću ni da ulazim. Ne plašite se gužve i korone? Pa plašim se, ali šta ću? Slična slika i u Knez Mihajlovoj. Zarad komada jeftinije garderobe, mnoge žene bile su spremne na različite žrtve. Gužva, mnogo je vruće, nema vazduha. Bolesno. Gužva je unutra, ali su oni napravili kao nekakav red, pa et, sad ćemo da peremo ruke i to je to. Strašno. Znači, bit će me blama ako me neko prepozna, a šta da radim, to je rizik. Šta o svemu ovome misli krizni štab za borbu protiv koronavirusa? Teško da možete izdvojeno neku meru doneti i da zabranite crni petak, kad imate istovremeno vrlo jasne mere propisane za kompletno celu situaciju. Prema tome, onaj ko organizuje crni petak direktno je odgovoran za sve ono što budu posledice. Zbog toga što su izjave koje dobijamo od članova kriznog štaba često kontradiktorne, ljudi su sluđeni, kažu psiholozi. Vi s jedne strane imate najcrni dan, ubrzava se epidemija, onda imate otvaranje tržnog centra. Na nacionalnoj televiziji se, bukvalno ja mislim, u okviru iste vesti ili jedna za drugom, ide informacija o tome najcrni dan, umire toliko ljudi, ne znamo gde ćemo da stignemo, ali ne propustite crni petak. Sa druge strane, ljudi su željni normalnog života. Iako će popusti za crni petak trajati i ceo vikend, umesto u tržnim centrima sa mnogo ljudi, istu kupovinu možete obaviti i preko interneta. Nataša Jovanović, Televizija Nova. Mi u nastavku programa razgovaramo o kupovini, ali onoj preko interneta. U Srbiji raste online trgovina. Podaci kažu da je u prva tri meseca ove godine zabeleženo 3,98 miliona transakcija preko interneta. Imamo li mi kulturu online prodaje i kupovine? Nas je nužno naterala da naučimo da kupujemo preko interneta, ali ono što je mnogo možda važnije, znamo li svoja prava? Jesu li nam otvorene sve mogućnosti u virtualnim transakcijama? Među nama su Jovanka Nikolić iz Asocijacije potrošača Srbije i Marko Mudrinić sa portala Netokracija. Hvala što ste među nama. Hvala. Ja ne mogu da vas pitam da mi prokomentarišete ovaj crni petak, ali mogu u kontekst ove naše priče, jer to nam i jeste bila namera, a to je da li bi sve bilo drugačije, pa i za crni petak, recimo kako je u zapadnoj Evropi i Americi, da smo mi razvili sve moguće mogućnosti zapravo i negovali te mogućnosti da ljudi mogu da kupuju bezbrižnije, lagodnije i jeftinije od kuće. Koga da pitam? Evo, daćemo dami prednost. Dama ima prednost. Gospođo Nikolić. Kada je u pitanju online kupovina, to je u stvari kupovina iz fotelje, kupovina izvan prostorija poslodavca i to je Zakon o zaštiti potrošača jasno regulisao. To su jedine odredbe zakona koje se mogu primeniti i koje su dale mogućnost da potrošači na neki način budu zaštićeni. Iako stalno pričamo o zaštiti i pravima potrošača, činjenica je da unapređena jesu, ali primena u praksi nije u svakoj oblasti zaista stopostotna. U ovoj oblasti online kupovina napreduje. Populacija do 35. godine je godinama kupovala i nije joj to tako strano. A sada, od kad je krenula pandemija,
i starija populacija to izvodi uz pomoć naravno onih mlađih. Sve što se kupi putem online kupovine na bilo koji način ili dolaskom, nuđenjem na vašem pragu neke robe, pa vi pristajete i kupujete, to je isto jedan vid kupovine na daljinu, svaki potrošač treba da zna da svaki proizvod, svu robu, može da vrati u roku od 14 dana od momenta kad mu je ona stigla u državinu, a to znači kad je stigla do njega, kada je otvorio i video šta je uzeo. Jasno. Ali taj rok, ono što je jako važno, važi samo ukoliko ste dobili obrazac za odustanak od ugovora, znači da ako vam se ne sviđa ta roba, vi onda želite da odustanete i dobili ste obrazac koji ste popunili i vratili robu. A ako niste dobili obrazac, taj rok važi godinu dana. E sada, Marko, određene industrije koje ranije nisu imale fokus na internet prodaju i kako to već ide kod nas, sad je sve to postalo online, morali su da se prilagode, čak i naši ljudi odavde koji nisu imali taj, to, ni obrazovanje, ni razmišljanje o tome. Mnogi su uspešno iskoristili ovo vreme zato što su prosto savladali sve ono što je bilo važno i nekako se snašli. Ali bez obzira na rast online transakcije u Srbiji, mi nemamo ni dostupa, ni PayPal, recimo, je li tako? Ni CC Bill, jel? Šta mi imamo dostupno? Dakle, ja to sada pitam. Možda ovi ljudi koji stoje sada u redu ispred ovih tržnih centara zapravo bi sigurno sedeli kod kuće i kupovali da mogu i da imaju sve ono što je na raspolaganju nekim drugim ljudima. Istih godina. Da demistifikujemo jednu stvar. PayPal i drugi neki servisi koje ste ovde pomenuli zapravo nemaju, da kažem, nikakav efekat za internet kupovinu kada govorimo o građanima u Srbiji nasuprot nekih pravnih lica ovde u Srbiji pa čak i u svetu. Danas najveći broj nas građana, bilo stari, bilo mlađi, posjeduje zapravo kartice, dakle može se plaćati putem kartica. Vidimo u poslednje vreme da imamo i neke nove instrumente zapravo plaćanja koje su, da kažem, neke nove digitalne instrumente plaćanja. Ono što bih još samo volao da kažem, danas govorimo o tom kao prazniku kupovine, crni petak. Vidjet ćemo negde za dve nedelje koliko je zapravo ovaj petak zapravo bio crn. Evo, gledamo neke fotografije sa društvenih mreža, narod je prepun, stoji u redovima, prosto u nekim tržnim centrima. Meni su te slike zaista zastrašujuće. Da. U 2020. godini internet trgovina nije i ne treba da bude bauk. Kao što je koleginica Nikolić... Mislim da nije bauk. Meni se samo čini, zato to hoću da prosto pitam. Dakle, AliExpress, Amazon, eBay u Srbiji, mi smo imali dosta problema sa svim tim platformama. Određenoj populaciji i dalje, nažalost, jeste bauk. Iako sam, ne samo bauk, priznajem, sad pričamo i onom što je zakonski, ono što nam je stvarno dostupno. Jer nije isto kupovati online u Americi i Nemačkoj ili u Srbiji. Pa nije, ali je veoma slično. Videli smo čak i u ovo pandemije da su uglavnom ti instrumenti plaćanja funkcionisali savršeno. Uglavnom su čak i na strani trgovaca, kada su dakle imali dostupnost robe, uglavnom su stvari funkcionisale poprilično dobro. Mi smo sada videli u ovom jeku pandemije, pa evo, tokom leta su se malo te stvari regulisale, pa su i same kurirske službe gde je zapravo nastalo to neko novo usko grlo. Jer vidite, internet trgovina je takva da vi kada dolazite na neki sajt ili putem neke mobilne aplikacije zapravo kupujete neku robu, vi očekujete da taj proces, da toga kažem korisničkog iskustva ili taj customer journey, taj put koji vi zapravo prelazite do toga da ste otkrili neku robu dok zapravo niste kliknuli kupi, pa dok vam taj paket stigne na kuću, vi očekujete da on manje više fluidan. Šta se desi kada odjednom imate nagli rast internet trgovine u Srbiji? Desi se dakle da imate neko usko grlo. To usko grlo je nažalost ove godine se videlo i manifestovalo se u vidu kurirskih službi koji su prosto bile obuzete paketima, pa smo tokom leta, da kažem, i tu negde ovako na nivou industrije radili na unapređenju tih kapaciteta. Ne bih se složio da se ta stvar naručivanja i kupovine robe nešto drastično razlikuje. Da, ali nama nisu dostupne sve te, kako da kažem... Pojedine velike platforme nam naravno nisu dostupne. O tome pričamo. Koje su i najsigurnije praktično u svetu. Veoma su sigurne i naše zapravo platforme. Mislim, AliExpress je uradio jednu fantastičnu stvar ovde u Srbiji, u regionu i mislim širom sveta. Vi ste odjednom, kada ste čuli da su neke stvari toliko nevjerovatno jeftine preko AliExpressa, vi ste negde uzeli malo da istražujete, naši stariji, da kažem, roditelji, stariji ukućeni su negde uzeli možda malo više da istražuju tu stvar, pa kada su videli da, ne znam, neku opremu za pecanje ili neke druge stvari mogu da kupe za dolar, dva, tri, da im to relativno jednostavno može stići na kućnu adresu tako što će čekati neki određeni period i oni su se malo više okuražili zapravo da probaju da kupe nešto online. Dobro, a šta je onda problem, Jovanka? Prosto moram to da vas pitam. Šta je onda problem? A postoji kao problem, jer ako s jedne strane, ja moram to da spomenem, ukoliko mi stvarno pravimo tržne centre, evo u Beogradu svake godine po dva
po 1-2 i ako prosto te tržne centre neko mora da napuni, da se prosto ne bih ja bavila sada teorijama zavere, ali zvuči nekako logično, kad nešto napravite onda morate to nešto nekako i da održavate, a to nešto što se održava mora nekako i da preživi. A sa druge strane imate online prodaju koja jeste jeftinija jer nema takse, oslobođene taksi na mnogu robu, ipak postoji neki problem i ljudi ne kupuju jer su... Neki su prevareni, neki su nezadovoljni, neki ne mogu da ostvare svoja prava. Tako je. Ovako, ono što je najvažnije da svaki potrošač zna jeste sledeće. Kada kupuje od velikih brendova, od pravnih lica, ta prava može da ostvari po zakonu o zaštiti potrošača i u pandemiji se pokazalo da su veliki brendovi poštovali ne samo zakon o zaštiti potrošača, već i zakon o trgovini i elektronskoj trgovini, kao i zakon o oglašavanju. Davali su jasna obaveštenja, jasan broj artikala koje imaju, veličine njihove, boje, mere itd. i usvajali reklamacije. Međutim, potrošači masovno kupuju i naše okruženje celo, mogu slobodno reći, čak i moje najbliže, od fizičkih lica koji nude robu, koji nisu registrovani kao pravna lica, kao prodavci, to jest trgovci. E tada potrošač ne može da ostvari ni jedno svoje pravo po zakonu o zaštiti potrošača, već može da prijavi to fizičko lice i da ono bude prekršajno kažnjeno ili krivično odgovorno. Međutim, tada ne može ništa osim dobre volje tog nekog koji je putem Facebooka ili neke druge društvene mreže nudio robu koju je nabavio, mada tu postaje, imamo je par situacija gde neko ko duže vreme nabavlja robu, na primjer iz inostranstva, oglašava je putem društvenih mreža, prevari kupce da je isporuči nešto što nije kako treba, mi se pitamo gde lageruje tu robu, da li je možda imao registrovanu radnju ili kao preduzetnik, pa smo pisali u takvim situacijama tržišnoj inspekciji, pozivali se na određene odredbe zakona. Kada tržišna inspekcija proveri, vrlo često se dođe u situaciju da ta osoba koja se predstavlja kao fizičko lice ima registrovanu radnju i onda biva kažnjena. Međutim, potrošač ne dobije satisfakciju, ne bude na neki način obešteći. Jasno, ali to onda podrazumeva šta? Da treba da postoji drugačija kontrola, inspekcijska kontrola, ili to ima prostora da se to uredi, da ljudi, građani ove zemlje budu sigurni, da znaju da država brine o tome da oni bar u ovim danima posebno, jel, da će nam to potrajati, budu bezbedni jer znaju da neće biti prevareni, da će moći da dobiju svoju robu za 10-15 dana, a ne za 2 meseca. To vas pitam. Odlično je pitanje. Tržišna inspekcija može takve stvari da reguliše, posebno, jako dobro pitanje ste postavili, kada je u pitanju prekogranična saradnja i prodaja, to jest kupo-prodaja, zakon o elektronskoj trgovini to reguliše i postoje odredbe koje jasno ukazuju na to da se može čak i sprečiti određena vrsta i prelaz robe koji, pa sada je taksativno nabrajano u kojim situacijama. Savjetovalište potrošača i Ministarstvo trgovine dobija detaljne izveštaje o žalbama kupaca i onim rešenim i nerešenim. I tu već može da formira određenu bazu podataka i sliku tržišta i upravo da sugeriše, ne da utiče na tržište i da ga menja nekom silom, već da utiče na drugi način mehanizmima zaštite ka potrošačima. Jasne. Za sada kroz tržišnu inspekciju. Ono što moram da naglasim, za sada, a potrošači to mogu, uvek na APR-u putem sajta mogu da provere ko je registrovan kao pravno lice, a ko ne. Jasno. Marko, razumeli smo, Marko, ali kad pričamo o pravnom i nepravnom licu, mi sad imamo i ovaj problem sa freelancerima, znači mnogi od njih imaju i tu vrstu. Sad da se to pitam, kako mi da ovo, prosto kako da postanemo deo tog nekog, kako da kažem, savremenog sveta u svakom smislu te reči? Da. Nikom tu nije bilo svako, hoće da prevari, mislim, to nije sada nešto, mi ovde jedini smo prevaranti. Pa dobro, ne bih nužno pošao ne moramo, ja, ali, da svako, ako da tako pričamo, želi, da, ako da, tako da. Pričamo, negde je to isto bilo na početku. Pa da, stvarno ne bih da krećemo te pretpostavke da svako trgovac želi da prosto prevari svoje kupce. Mislim da danas neko ko se ozbiljno bavi trgovinom želi zapravo da napredi svoje korisničko iskustvo. Ja sam htela sam da kažem, ne postoji svet, nije to strano ni u svetu, nego ne govorimo mi o prevarantima koji samo ovde žive, o tome pričam. Internet prevare u kontekstu trgovine kao i prevare u kontekstu trgovine neke sada na pijaci ili tako nešto, one će se uvek dešavati. Treba negde gledamo procente, koliko su one zapravo velike ili nisu. U našem slučaju, koleginica Nikolić je zapravo veoma dobro to istakla. Mi imamo ovde određeni broj
fizičkih lica. Mislim, kod nas je u Srbiji dosta, da kažem, ta ono siva ekonomija, trgovina putem nekakvih oglasnika ili drugih nekih sajtova koji zapravo samo, da kažem, služe kao mesto da se oglasi takva roba. Taj deo ekonomije cveta. Mi, kao što je i koleginica Nikolić rekla, imamo i u bliskoj okolini ljude koji prosto kupuju takvu robu. Ona je nečesto, to zapravo ona je često jeftinija od neke robe koje možda prodaje neko pravno lice, konkurentnije, naravno. Ali mislim da negde, mislim, Ministarstvo trgovine, telekomunikacija, ako se ne varam sad, ispravit ćete me za tačno ime, ali i prošle godine i ove godine uradilo je par nekih zaista fantastičnih akcija zato što je želela da edukuje građane kako da prepoznaju prevaru na internetu, kako da sigurno i bezbedno trguju, kako da zapravo se uključe u te procese. Mislim da nam je edukacija ključna u ovom trenutku, pa i u narednim godinama koje dolaze, jer mi smo negde možda preskočili tu eru kupovine putem kompjutera, pa smo sad negde ovako zašli u tu eru kupovine s mobilnih telefona. Treba nam ipak neko osnovno znanje. Jel očekujete da će internet kupovina pobediti i u kom vremenu? Pa evo, recimo tržne centre. Da, pa rekli ste, mislim, to je jako zanimljiv podatak. Mi ovde tržne centre otvaramo manje više, evo sad svaki mesec. Podaci sa zapada govore da se veliki shopping molovi gde su negdje inicijalno i nastali zapravo zatvaraju, zato što imate velike igrače poput Amazona, poput eBay-a, protiv drugih nekih sajtova, koji su prosto demokratizovali proces trgovine i odjednom niko više ne želi da idu u molove. Tako, znači kad budemo videli sve te velike sajtove kod nas, možda je to početak kraja tržnih centara, a možda i neki sledeći crni petak bude potpuno drugačiji. Hvala lepo što ste danas bili među nama. U poslednjem delu emisije pričamo sa Draženom Žerićem Žerom.